Grafiti predstavljaju slanje poruke na javnim površinama u pisanoj ili likovnoj formi. Reč grafit je nastala od italijanske reči grafito, što znači škrabati, a koren vuče od stare grčke reči grafein, koja znači pisati. Postoje još od stare Grčke i Rima, a savremena istorija grafita počela je 1968. godine, kada grafiti prvi put počinju da se javljaju po njujorškim berzama. Iako su za crtače i uživaoce grafiti umetničko delo, u mnogim zemljama su zabranjeni zakonom i tretiraju se kao vandalizam. Čemu služe i zašto se ispisuju po zidovima, malo ko se ozbiljno zapitao. Prvi put 1995. godine to je učinio profesor Radomir Đorđević, sociolog, koji nije ostao ravnodušan prema svemu što se, kako obično kažemo, žvrlja po zidovima. Nije ih posmatrao kao vandalizam, već kao pojavu koja ima duboko ukorenjen smisao u društvu u kojem živimo i koja šalje poruke različite sadržine u zavisnosti od toga šta boli onoga koji ih ispisuje. Čitajući grafite tada, imao je pred sobom sliku društva u kojem živimo, jer grafiti su po njemu glas naroda koji se najčešće slabo čuje. Profesor Radomir Đorđević radi na Filozofskom fakultetu u Kosovskoj Mitrovici, na katedri za sociologiju. Predaje sociologiju grada i sela, ali i sociologiju kulture, gde mu je subkultura, u koju spadaju i grafiti, posebna specijalnost. Nije dakle prestao da proučava grafite, iako od 95. na ovamo i dalje malo koga zanimaju. Grafiti su bili tema njegovog magistarskog rada, a i doktorata. U poslednje vreme sve više proučava političke grafite, koji su u savremenom svetu sve prisutniji, naročito u takozvanim trusnim političkim područjima i gradovima. Njihov zadatak je, smatra, da medijskim pristupom animiraju građane kako bi u državno-političkom smislu pokrenuli rešavanje svog državno-pravnog i političkog položaja. Sociolozi su, profesore, čudna fela. Uhvate se neke pojave u društvu i proučavaju je, pojave koju niko drugi ne proučava. Još 95. godine vi ste se uhvatili grafita. Odakle vam ideja i zanimanje za grafite, kada niko nije bacao pogled na tu pojavu? Pa, prvo, pre svega da se zahvalim na ovakvom pitanju i naravno televiziji Bela Mi, što je imala sluha da čuje nešto, eto, od moje malenkosti. Na vaše pitanje, koje je jako, ovako, rekao bih, interesantno, moram da govorim da, znate kako, u nauci se događaju uvek neka čuda na neki način. Zapravo potrebno je čudo da bi se neko probudio. Kada sam ja počeo da se interesujem za grafite, u ono moje vreme, a to je bilo neki možda 20 godina i više, znači, nije bilo nikakvog sluha za, ili zanimanje da se grafiti uopšte stave na jedan pijedestal naučnog proučavanja. Međutim, ja tada još nisam ni bio u nekoj formi naučnika, ali sam verovatno... Bili ste na putu? Pa, bio sam na putu, ali sam intuitivno osetio da možda tu nešto ima zanimljivog. Mada ni tada ni meni nije bilo jasno mnogo što šta. Prvo nije bilo nikakve literature o grafitima. Tek kad sam počeo malo ovako da ulazim u taj problem, vidim da su neki su i nešto i pisali o tome, ali nikako u domenu sociologije. I onda sam ja zaključio da ta oblast u sociologiji je jednostavno terra incognita, znači nepoznata zemlja, niko se time nije bavio, a susret sa grafitima, znači moj susret... Šta je vas podstaklo? To me zanima. Moj susret sa grafitima je prozaičan, zapravo išao sam gradom, prolazio pored jedne zgrade i vidim napisan grafit dola nezaposlenost. Prozaičan, mislim, ne prozaičan, ali u smislu jedan naslov koji može nekog da zanima, ali mnogi prolaze pored njega. Onda sam otišao kući i počeo nekako samo po sebi se nešto nametnulo da ja razmišljam o tom grafitu i onda sam rekao, čekaj, ko je taj što je to napisao? Da li je neko koji stvarno ima muku to? Muka ga je naterala da napiše tako nešto ili je jednostavno izmahinalo napisao ili to neka grupa možda ili šta ja znam koji osjeća problem u društvu. Da li sam ja stvarno bio toliko dalekovid kad sam tada nezaposlenost još nije u društvu bila baš tako izrazita,
Znate, to je bilo ono još vreme prosperiteta zemlje, ali se već tada neko je nešto, znači mislio na nešto što će možda doći. I o to da ta moja zapravo nekako nada da sam možda na dobrom putu, da ću nešto ući u neki problem u nauci. I zaista to se eto na neki način posrećilo. Mada moram da kažem da sam i dalje pesimista u okviru toga da li sociologija zaista prihvata tu temu, društvenu temu zapravo. Još malo, veoma je malo još uvek radova na tu temu. I sad eto, da budem skroman, ali eto te moje malenkosti koja se bavi pionirski zapravo tim istraživanjem. Vi ste tada prvi napisali rečnik grafita. Knjiga koja je možda i dan danas jedinstvena u svetu, takva kakva jeste. Pa jeste, to ste dobro primetili. Zapravo onda kad sam ja to pisao, postojala je samo jedna knjiga na koju sam ja naišao u svetu, to je u Nemačkoj izdata. Zapravo pisac je, ne znam da li je pisac ili izdavač, Verlag u Nemačkoj, do koje sam ja došao. Nekako čudnim putem, zaista više se i ne sećam, ali sam imao kao fotokopiju. Onda sam shvatio, čekaj, što ja to ne bi mogao ja na neki način na srpske uslove da prenesem. I evo, upravo ta knjiga, pa moj rečnik grafita je druga u svetu. Ja ne znam ili ne poznajem da je bilo ko drugi nešto napisao slično. Tako, slično. O čemu je govorio rečnik grafita? Pa govorio uglavnom, dobro, pazite, ja nemački nisam učio, međutim ja sam pitao, naravno, pitao sam da mi prevedu i tako dalje nešto, neke delove. Uglavnom se bavio onim što mi uopšte nismo znali do tada. Znate, ko su grafitisti, šta je grafit, kako su nastali grafiti, onda istorijski proces grafitizma i tako dalje, podela nekih grafita i tako dalje, sve to bilo smešno, tehnika izražavanja grafita, sve to ono što mi uopšte nismo imali pojma o tome. Ta pojava je bila kod nas, ali to niko ništa nije o tome bilo nekom naznakom da kaže i tako dalje. Tek kasnije sam otkrio zapravo da jedna grupa naših intelektualaca je u jednom časopisu, književna kritika, možda se i vi sećate, 1990. godine izdat taj broj posvećen grafitima. I tu sam ja otkrio neke naše intelektualce koji su davali prve neke napise o grafitima. Tu je naravno zastupljen Dragoslav Andrić, ja mislim da je pokojni, i niz drugih ličnosti, da sad ne spominjemo. Ratko Božović je također nešto pisao kao sociolog, ali svi ostali su uglavnom iz branše koje ne pripadaju sociolozima. To su uglavnom, za čudo, to su uglavnom bili profesije ili književnici ili umetnici, na neki način. Čak i u inostranstvu, kada sam gledao, kada sam otkrio još jednu knjigu koja je, nažalost, nismo tu prvi bili, tu su bili naša braća Hrvati, oni su izdali jedan časopis, Kvorum se zvao, iz 1988. godine, a ovaj dolazi posle naš 1990. godine, gde su oni dali zaista jedno polje grafitizma, niz tekstova stranih autora, ne, znači ne kao mi smo dali naše domaće autore, oni su dali strane autore, tako da je to tek bilo jedno ovako, meni zapravo se otvorilo, potpuno su otvorili vidici, gde ja treba da idem, kojom stazom bi ja trebao da idem u uključavanju grafita. Ali tu sam pokušao da budem na neki način originalan. Znate, u nauci, ako niste originalni, onda ste promašili profesiju. Dakle, džaba i trud i sve, ako je to već neko na neki način dotako i tako dalje. Prema tome, ja znam da je to već bilo u svetu o tome, ali sam pokušao da budem tu originalan. Na neki način da povežem grafite i njihove moguć uticaj na društvene promene. Tada kad ste krenuli, zainteresovalo vas je, bili ste radoznali, a istovremeno želeli i da se onako sa naučnog stanovišta pozabavite ovom problematikom. Danas, posle 20 godina, vi ste već debelo u toj temi. Možemo li da damo neku definiciju? Šta je grafit? Da vas neko pita sada, profesore, šta je grafit?
Šta biste mu rekli? Ja, pazite, ja moram opet da kažem, jako je teško odgovoriti da se definiše grafit. Znate, mi možemo onako, znate, kako bi rekli, narodni da ga definišemo, znate, međutim, teorijski je dosta problematično jer su oni umeđu vremenu potpuno evoluirali. Od onog vremena, znači to su, ajde da kažemo, kraj 80. i 90. godina, kada sam ja počeo da se bavim grafitima, oni su strahovito evoluirali u svojoj promenljivosti. Šta se s njima desilo? A desilo se potpuno, nekada su dominirali takozvani klasični grafiti, natpisi. Znate. Šta to znači, profesore, klasični grafit? Kada vi uzmete bilo šta i stavite svoje ime na zid, na primjer, ili kažete jednostavno, onako, ako ste neka mlađa osoba, na primjer, volim Peru ili Pera voli Anu i tako dalje, i tako dalje. Mislim, klasika. Jednostavna dečija. Poruka. Da, poruka, pa sad tu idu razne, da kažem, razne, ili psovke, ili ono, znate, omladina je tu dosta ovako impulsivno u nekim stvarima i onda ona svašta može da stane, najčešće imena. Međutim, ja sam počeo da istražujem grafite, zapravo pošto sam obavio prvo magistarski rad, koji je bio takođe sa temom grafita, ja sam istraživao školske grafite. Tako da ja sam magistrirao na školskim grafitima, što, nažalost, taj magistarski rad nije objavljen još uvek, ko zna kada će, ali možda i dobro što čeka. Jer će se otkriti, jer je on rađen u jednom periodu vremena kada je po našu zemlju krenulo sve najgore. To je bila jedna generacija kada je ona došla, ona inflacija, velika inflacija, i upravo tada, kada su socijalni problemi bili bukvalno na vrhuncu, znate, u svakoj kući, deca su dolazila u školu, ako mi verujete, prema onome što sam ja istražio putem grafita, dolazile su potpuno gladna, na neki način. To su oni čak i pisali, kaže, gladan sam. Hoćete da kažete da su grafiti tu situaciju u našem društvu prenosili? I deca su to osjećala na neki način i one su to zapisivali ili na klupi, ili u školskom dvorištu, ili u školskim WC-ima. Dakle, ja sam se bukvalno zaprepastio. Gladan sam. Pazite, zamislite dete koje je gladno i da sluša predavanje. Ali naši pedagozi, najinteresantnije je da oni uopšte o tome nisu poklanjali pažnju. Oni su se začudili. Kada sam ja posle toga objavio grafite koji su bili u gimnaziji, ali sa političkom tematikom, tada se prvi put javljaju skinheadsi, znate, kao grupacija, i onda su oni, naša omladina to prihvatila, naravno, ali to je prvi put se oni javljaju kod nas, niko još uvek ne zna ko su skinheadsi. Međutim, oni su crtili kukaste krstove, što je u ono vreme u našem društvu bilo nepojmljivo, sablažnjivo, znate, naša narodna revolucija i tako dalje. Sad, zamislite, naša omladina veliča naciste, kukaste krstove, živeo Adolf Hitler i tako dalje. Kad sam ja to rekao javno, da sam našao tu i tu grafite, ubrzo se javili psiholog i pedagog škole iz gimnazije, neću da imenujem koja je naša, niška gimnazija, oni su rekli, kaže, profesore, kaže, vi niste rekli istinu. Ja sam, kaže, rekao, toga nema, kaže, u našoj školi. Jeste sigurni? Da. Rekao je, sad ću ja da vam kažem nešto. Pošto ste vi pedagog i psiholog, da li ste ikada zašli u vaš, da li ste zašli u školski WC gimnazije? Nisam. Pa idite i pogledajte tamo, još uvek se nalaze. Ja sam ih matirao buku. Dakle, hoću da kažem da pedagozima i psiholozi zapravo oni obavljaju jedan koristan posao u školi, znate. Međutim, očigledno da oni kroz svoje obrazovanje nemaju proces sagledavanja omladine iz ugla društva, iz ugla ulice na neki način, jer ulica je temelj svega toga. Znate, oni tu nemaju bilo kakav predmet koji bi se odnosio na proučavanje omladine u smislu podkulturnih grupa, jer zapravo pedagogija na neki način kasni u izučavanju podkultura. Nemate ni jedan rad pedagoški na temu podkultura omladine. Prvi sam ja nešto tu pokušao da dam, međutim, to se, znate, to je jeretištvo. Kada mi vi kažete, slušajte, u pedagogiji, pedagog, u školi, kada mi kažete, čekajte, pa kako vi sagledavate dete? Ako je dete kratko šišano ili ima neku frizuru takvu ili nosi nešto... I vidite li uopšte dete? Da li vi znate sa kojih polazišta
njegov um polazi. Da li vi znate kako će on, kako se ponaša, jer svaki pripadnik određene podkulturne grupe se ponaša na način svoje grupe. Međutim, oni ga posmatraju kao jedan organizam, znate, živ organizam, klasičan jedan živ organizam, ne zalazeći u njegove te, rekao bi, društvene procese gde se on kreće zapravo. I oni ga uopšte tako ne sagledaju, jer pazite, skinheads će vam sasvim drugačije reagovati u nekoj situaciji. Punker, sasvim drugačije će, njegova filozofija je sasvim drugačija, jer on se ponaša prema zakonima svoje grupe. Tako da je prosto neshvatljivo da pedagogija kasni za stvarnošću. Ali profesore, to su zapravo veoma interesantne metode na osnovu kojih može da se proučava, bilo da je reč o mladom čoveku ili o pojavi u društvu. Šta ste vi kroz te grafite, proučavajući ih, primećivali da se događa? Ste primećivali promene u društvu na osnovu grafita? Kako da ne. Pazite, grafiti su zapravo slika jednog vremena u kome mi živimo. I svako vreme donosi različite tipove grafita. Zapravo grafiti pokazuju i neka osjećanja ljudi. Znate, ta omladina, znate, pa mi ne možemo kažemo da oni nemaju osjećanja, dušu. Ti mladići, devojke, izražavaju putem grafita neka svoja osjećanja. Pa makar to bilo za nekoga, pazite, iskaradno i tako dalje. Ne, oni su takvi kakvi su, oni to prenose na svoje zidove, jer, pazite, nema ko tada da im kaže nemojte ovo, nemojte ono da radite. Ne, oni su slobodni u tim trenucima kad ispisuju grafite. Oni direktno projektuju, znači, svoje mišljenje, svoju svest na stranicama zida. Tako da iz toga može mnogo što sada se sazna. Znate, ja sam se zaprepastio u jednom ulazu kad sam popisivao grafite i ja stao lepo, popisujem grafite, međutim dolaze stanari neki, znate, naš narod je jako sumničav, čim neko nešto popisuje, oni se plaše, znate, ili si ti neko, ko zna ko, tako da, šta ti tražiš? Nešto muva. Pa kaže, šta vi radite ovde? Pa rekao, evo, popisujem ovde ovo što piše ovde na zidu, pa šta ćete vi ovde, pa zašto? Ma to su, kaže, oni, kaže, huligani i tako dalje. Ja vidim da on čovjek ne zna. Obično se kaže da su to huligani. Ja vidim da, naravno, zid je prekriven grafitima, umrljan, da ne kažem prežvrljan i tako dalje. Naravno da je to neka šteta, ja ne bežim od toga. Međutim, oni ne shvataju, tu je puno simbola u grafitima. Ti simboli govore nešto. Vi možete putem tih simbola da odredite ko je pisao kakve grafite, iz koje podkulturne grupe mladih dolazi i tako dalje, šta je zastupljeno najviše u tim grafitima, koji su simboli, na primjer, pa vidite, imate onaj znak hipi pokreta, ovako sa ona takozvana golubija noga, taj grafit sam po sebi je znak mira. Međutim, oni ga doživljavaju, znači naši ljudi koji ne znaju ništa o tome, ma kaže, pusti to, znaš, to je ova obesna omladina, piše sve i svašta i tako dalje. Hoću da vam kažem koliko je stepen neznanja, naravno, ja ne osuđujem narod, oni ne mora to da zna, ali okriviti nekoga, a bez znanja o nečemu što on radi, to je problematično već. Šta mislite, posmatrajući te grafite, da li oni dolaze iz razuma čoveka ili iz obesti da nešto napiše i nažvrlja na zidu? Sad, pazite, imate tu dve strane tog procesa. Neko to radi iz određenih osjećanja koje on doživljava. Međutim, imate drugu vrstu grafita, to su uglavnom, ajde da kažem, nazovimo ih političkim grafitima. Oni već idu smišljeno. Znači, oni se već ili po nazoru, danas već čak i po nazoru stranke se ispisuju grafiti. Ali sad, ne uzmemo samo, pazite, nemojte samo da mislite da političke stranke promovišu grafite, koji su shvatili zapravo moć grafita. Oni su jako dobro shvatili moć grafita. Političari mislite? Da, političari. To radi i nevladine organizacije. Ja samo da vam kažem, možda pre nekoliko godine, bio je jedan, u Nišu su bili, pojavili su ti takozvani, da kažem, grafiti LBG populacije, da ne kažem, aj, homoseksualni grafiti. To je bilo, znate šta u Nišu, ne znam da li se vi sećate, ali to je bila drama jedna, novinari su požurili odmah da slikaju to i tako dalje. Bilo je neprijatno, znate, jer, pazite, mi Srbi imamo na neki način taj patrijarhalni
moral i sve što stupa toga je problematično. Naravno, i ja se slažem sa tim. Dakle, međutim, iznenađujuće je to što mi nismo dovoljno upućeni u sve u takve procese. Nismo bili pripremljeni na tako nešto. To se sve odjednom se pojavilo kod nas, što je bilo van pameti i tako dalje, znate, glorifikovati tako nešto, takve neke međusobne ljudske odnose. Tako da je bilo veoma teško objasniti bilo kome kako to, zašto su se oni pojavili uopšte. Mi smo bili uvereni da u Nišu, pazite, pogotovo, pa znate, Niš je jedna patrijarhalna sredina, toga nema u Nišu. Ako je nečega i bilo, to je bilo iza vrata sobe, niko nije ulazio, znate. Šta se dešava u sobi, to nikoga ne interesuje. Ali sad jedan put sve to javno se iznosi, znate. Tako da smo, znate, ipak je moral veoma jaka jedna instanca, znate. Stigo smo, profesore, i do onih grafita koji su u poslednje vreme, čini mi se, najrasprostranjeniji, a kojima ste vi počeli da se bavite takođe pre nekoliko godina i smestili ih u vašu knjigu Grad i grafiti, politički grafiti. Pa evo, ta knjiga Grad i grafiti, politički grafiti, kao podnaslov politički grafiti u Kosovskoj Mitrovici, bliže određuje i samu knjigu, znate, ne samo grafite u gradu, nego i mesto događanja zapravo koje sam ja želao putem grafita zapravo na neki način da obuhvatim. Moram da kažem da, pošto ja radim na Filozofskom fakultetu u Kosovskoj Mitrovici, naravno, grad u kome sam ja tamo provodim već duže vremena, naravno da je bio inspirativan za mene kao sociologa, jer sam shvatio da upravo u takvom jednom gradu, podeljenom gradu, u jednoj nerešenoj političkoj situaciji, koja je čak i danas prisutna, naravno da će on isijavati i sebe i neke, zapravo, neke vidove, da kažem, neslaganja, a koji, eto, mogu da budu i projektovani putem grafita. Grad Kosovska Mitrovica, moram da kažem da je jako čudan grad u pogledu zabrane nečega. Naprimer, pazite, važilo je dugo vremena, ili prisutno je dugo vremena, kada danas kažete grafiti, gradski oci se nakostreše, znate, kad čuju reč grafiti, jer to znači prljanje grada po njima. Treba sredstva da se daju za brisanje grafita i naravno, čim je u pitanju novac, to boli. Naravno, oni gledaju to sa jedne svoje strane, znate, sa strane kase, gradske kase. I to su oni verovatno u pravu. Međutim, ja to gledam na jedan drugačiji način, ja to gledam putem, rekao bih, nauke, jer, pazite, sve što se događa u društvu je na neki način pitanje za nauku. I nauka ne sme da ćuti. Bilo šta se dešava u društvu, ona mora da ili da istražuje, ili da se pokaže pred javnošću da ona radi na tom slučaju ili da bi došla do nekog saznanja o takvom procesu. I ja sam pošao od tih načela jer sam shvatio da u Kosovskoj Mitrovici zabrana grafita je potpuno zapravo nezamisliva. Znači, tamo možete da pišete bukvalno sve. Jer zašto? Zato što ne postoji jedinstvena neka vlast koja bi o tome brinula. Moram sa žaljenjem da kažem da tamo, naravno, postoji ona izvršna vlast, međunarodna izvršna vlast, ona domaća vlast je, znate, u jednom podređenom položaju i ona nema čak ni snage. Ako bi želala nešto da zabrani, ona nema dovoljno snage. Kako vi gledate na vulgarnost u grafitima? Pa dobro, ja moram to da prihvatim zapravo. Možda ne može drugačije da se kaže. Ja moram to da prihvatim, jer pazite, ja sam čak u svom magisterskom radu koji sam imao o deci, ja sam tu nalazio na pregršt psovki. Sad zamislite, onda, ja se sad pitam gde je pedagogija u svemu tome. Kada osnovci se izražavaju onako. Ja sam čak imao problem kako da to unesem u sam rad. Ne znam kako će to da prihvati
naučna javnost, pazite, psovke. Prosto je to sad već bio problem, pazite, u ono vreme to problem bio javno saopštiti ili napisati tako nešto u magistarskom radu. Nekako je to išlo, prošlo je, znate, kako je prošlo, prošlo je. Naravno, moram da spomenem mentora pokojnog Veselina Ilića, koji je bio zaista onako na visini zadatka, naročito u mojoj odbrani, i koji je mene podržavao kasnije u mnogim stvarima, ali je prvi susret sa njim bio katastrofom po izboru teme. Znate, on nije imao... I njemu se nije dopalo. Nije mu se na neki način sve to dopalo. Trebalo je malo da to protekne vreme dok je on to prihvatio i shvatio je verovatno da tu ima nečega, znate. E, sad, politički grafiti u Mitrovici su prvo bili tekstualnog sadržaja, uglavnom tekstualnog sadržaja, i sa isticanjem amblema, simbola, raznih, dakle, tih inicijacija na neki način, da bi se ostvarilo, da bi se pokazalo narodu ko je gde na kojoj strani. I sad ja sam to klasifikovao u knjizi, znači ukupan broj grafita prema nekome ili od nekoga političara, tačno mi pokazuje na neki način kako ta društvena sredina misli o nekoj partiji ili o vođi političke partije, i toga ima u knjizi, tako da to je bio jedan pokazatelj trenutnog stanja. Međutim, pazite, mnogo je važnije za ovo što sam ja uradio, to je budućnost svega toga. Jednoga dana će, pazite, ta knjiga biti, ja barem mislim, biće na neki način dokument ulice. Znate, jedno je što se piše u arhivama i što ostaje za arhiv, na primjer, šta ja znam o stanju. Ali ovo je gola istina. Ali sada treba vidjeti šta je narod misli u svemu tome. E, ja verujem da će to biti jednog dana ovako prilično interesantno, ako ništa drugo, da se vidi šta je narod u svemu tome mislio. Šta ja znam, jedan grafit koji je tada mene ovako impresionirao, piše, kaže, glasajte za Paju Patka, svi su isti. Da li vam znači to nešto? Poruka, jedna strahovita poruka. U onom periodu vremena, to je, ja kažem, za pre nekoliko godina, svi političari su bili zapravo kao jaje jajetu. Nalikovali su tome. Jer zapravo ništa nisu nudili, nešto što nije već viđeno, ili što, a u najmanju ruku su, znate, kraj svega toga je da su prevarili narod. I upravo grafit poručuje, svi su isti, čemu glasati? Pa bolje da glasamo za Paju Patku, on je barem neutralan u svemu. I da se na kraju ovog našeg razgovora, profesore, vratimo na početak i na suštinu ove naše priče, odnosno sociološko proučavanje grafita. Meni je ostalo u glavi ono što ste vi kazali kada ste počeli da proučavate grafite, poruke koje su učenici slali za vreme sankcija, oni su odražavali suštinu našeg društva. E sada, na kraju ove priče govorimo o političkim grafitima. Da li nas oni na nešto upozoravaju, imaju li dublji smisao, ili, kako rekao ste, možemo da ih shvatimo jednostavno kao nešto što nam prlja grad, a možda nam je nešto što nam je mnogo važno? Znate kako je, nekada grafiti prljaju grad i tako se to definiše. Međutim, kada treba iz nekih političkih razloga nešto uraditi, onda grafiti ne prljaju grad, nego su poželjni. Znate. Tako da to tako i treba shvatiti. Znači, sve zavisi od interesa, ko kakav interes ima. Znači, ako se držimo politike. Prema tome, nekada je bilo skaradno da se uopšte politika bavi tako nekim nižim podkulturnim miljejem, ali danas je to sasvim legalno, pazite. Čak, zapravo danas grafiti postaju na neki način legalni. Na neki način. Doduše, još negde u nekim sredinama to pomalo još uvek je zabranjeno. Međutim, sve više i više se dozvoljava njih u prostoru. Pogotovo grafit murali se dozvoljavaju. U nizu već gradova dominiraju grafit murali. Kod nas u Nišu još uvek nema tako nešto. Čak nemate grafit murale sa političkim ili nacionalnim sadržajem. To je čudo, ja prosto ne znam, ili jednostavno nisam naišao na nacionalni grafit u Nišu. Za razliku od mnogih gradova gde oni dominiraju, čak u jednom Prokuplju imate više tih nacionalnih grafita. Pazite, nacionalni grafiti su osobeni
grafit, zapravo govorimo o grafit muralima, veoma osobeno izražavanje. Oni imaju jedan naboj u sebi, znate. Jednu, drže jednu tenziju, drže narod u jednom smislu, znate, aktivnim, budnim. Jer makoliko, pazite, mi izbjegavali da kažemo, znate, da mi nećemo više, znate, ovo, mi smo demokrate, mi smo ovo, mi smo ono, znate, da, ipak postoji neka, znate, jezgro u narodu koje drži do sebe, kojem je stalo da se srpska nacija zapravo da bude na jedinstvena. I upravo ti grafit murali sa nacionalnim sadržajem, na primjer prikaz pojedinih naših istorijskih ličnosti koje su nesporne, pazite, imaju strahovitu jednu poruku. Strahovitu poruku i oni drže narod kao jednu zajednicu, kao jednu celinu, ne dozvoljavajući raznim drugim elementima, znate, ne moramo da ih definišemo koji su elementi, ne dozvoljavajući im da potpuno razore tkivo nacije. To je uloga takvih nacionalnih grafita. To su patriotski nacionalni grafiti i prosto samo onaj koji ne želi dobro svom narodu može da izabrani. I samo još jedno pitanje na kraju. Mislite li da su te, kako rekoste, kažu stari žvrljotine huligana po zidovima, važne ili nisu? One su i tekako važne, jer za Boga, ako ih ne bi bilo, šta bi bilo sa gradom? Znate, grad je slika i dobrog i lošeg. Međutim, naravno, grafiti, ako su i prošli kroz tu neku svoju lošu fazu, oni danas imaju i tekako aktivno mesto uopšte u civilizaciji. Ne govorim samo o našem gradu, ne govorim uopšte. Pazite, pa ceo svet je izvrljan grafitima. Da ne kažem onu drugu stvar. Znate, UP. Imate li omiljeni grafit? Pa, ne bih sada baš o tome. Evo, to je, rekao sam malo pre, znate. Glasajte za Paju Patka. Ima još jedan ovde na naslovnoj strani vaše knjige. To je jedan poseban grafit. To je poseban grafit. Ja ga jako cenim, jer je on odraz zapravo celokupne naše političke situacije. A on kaže? On kaže, ovo je ovako, jer odavde nema nazad. Misli se na onaj naš žalosni deo zemlje koji još je pod u kandžama neprijatelja, da kažem, koji valjda će jednog dana biti kraj svemu tome. A ovo je jedna poruka narodu da ukoliko Mitrovica na neki način padne, bojim se da će da padne još mnogo što šta. Ne dozvolimo to. Svi su isti, glasajte za Paju Patka. Omiljeni je grafit profesora Đorđevića koji na najbolji način odražava našu političku stvarnost u poslednje vreme. Grafiti su zaista nešto što izlazi iz naroda, kakva god njihova sadržina bila. A ona je onakva kakvi smo mi stvarno i odraz naših osjećanja, stavova, želja, htenja, smisla za humor, pa i mržnje koju nosimo u sebi ako hoćete. Ne kradi, vlast mrzi konkurenciju. Sve je rečeno ovim grafitom. I u milion drugih sličnih ovom. Neki grafiti šalju i poruke mržnje, ali i oni su korisni. Znamo šta nam se događa. Neko dobronameran ili zlonameran svejedno nas upozorava. Grafiti mogu da budu i umetnost, kako reče profesor Đorđević, ali su mnogo više od umetnosti. Često ruže grad smatramo i pišu ih huligani, najčešće mislimo. Neće biti da je baš tako. O njihovom značaju treba duboko razmisliti i valjano ga proučiti, zato što izlaze iz duše naroda i odraz su krajnje istine.